Evo vidite, ovo je velika stvar što je urađena, inače ova voda bi već bila ovde u dvorištima, u kućama, u podrumima. Ovde je tesno. Mogu li da vas ili ću vas udavit? Daj neku desku nešto. I vama preti, a? Upao sam. Može li? Može. Kako je to duboko, da se mi dali. Opasno. Opasno. A šta vi radite ovom sebi? Pa voda u podu. A? Pa gde je most, ova velika količina? Od kad je ovako, šef? Jutro se, oko 5, oko 6. Jutro, a? A tamo? Tamo je još gore. Voda ide skroz okolo, kroz one ulice, 20-37. diviziju. Pa šta treba se uraditi, kaže se? Pa negde gore da se odvrne neki kanal, da voda ide u... Pa šta vi sad radite? Da zatvorite tamo da ne ide? Da, da. Ali ovo ne može ništa pomoći. On vadi iz podruma vodu. A, on vadi iz podruma? Da, da. Otuda probija, ispod ovog? Pa daj, ću zidove ako ne probija. A ne sam dalje, samo od ovog stepenica. Ja, dobro, nije to. U žurbi, kažite mi samo, kad je ovako počelo? Voli, hej, da? Dure ljudi. Da vas pitam, može li se kolima? Ja znam. A? Ja sam odavno. E, vi ste prošli? Ja sam odavno. A, odavno. Kažite mi kad je počeo da nadolazi? Bio sam jutro stu u 17:30. Tad je počeo, a? Voda je bila do i same ivice puta. I sad polako pridaje. Nije... A sad pridaje, već? Da, da, da. Pa šta vi sad ovde da... Moramo da zatvorimo punjene ulice tamo. Mislite da može da... Pa evo već uspevamo malo da zaštitimo. A tamo je bila voda? Malo. Nije strašno. Malo. Za sad nije strašno. A gde je sad problem najveći? Najveći problem je gore ovi kanali koji idu na zaobilaznom putu. Najverovatnije treba da se otvore da... E pa to, gde je propust? Aha, kroz Režanu ide u Nišavu voda, ali sad kakva je situacija, ne znam. A i to svake, stalno pričamo kad se popravi. Da se otvori prema Nišavi, da se otvori prema Nišavi.
Pa može da se otvori, ali će poplavi Ržanu tamo, sve živo. Da. A kažete mi, bi mogao ja kolima na tamo? Može, pa idem da. More, eno ga onaj tamo. A s druge strane? Od ozgo, kroz 37. Od tuda? Kroz, tamo ne znam. Iz Novu Malu? Ne znam. Moguće, ne znam.